I vi koji imate brkove pre mene. Kada su na ulici, njihov život je opasan. Kada su u kavezu, njihov život je tužan. Zato vi njima dom, a oni vama... Sve mi pružaju, znači, apsolutno bezuslovnu ljubav. Apsolutno bezuslovnu ljubav. Dokazano 1000 puta, udomljeni pas itekako zna da ste mu spasili život. I to vam nikada neće zaboraviti. Napušteni, izbačeni, ostavljeni, eliminisani u odgoju, isluženi u radu, prekobrojni. Sudbine su različite. Najčešće su u prigradskim naseljima, pored kontejnera, ili u manjim čoporima lutaju u potrazi za hranom. Život bez dostojanstva. Pasji život. Posljednjih godina komunalne službe većih gradova preduzimaju mnogo toga da bi se broj pasa lutalica smanjio. U Srbiji danas ima 58 državnih azila i preko 100 privatnih. Azili su nužno zlo. Psi na ulici umnožavaju se neverovatnom progresijom. Od jednog mužjaka i jedne ženke za 5 godina nekontrolisanog razmnožavanja na ulici će biti 12.000 jedinki. Kako rešiti ovaj problem? Na više načina. Jeste humano udomiti psa sa ulice, ali to ne treba da bude rešenje. Rešenje je u rukama države, samo zakon i kazne za one koji ostavljaju pse na ulici i koji ih ne čipuju. Zoohigijena pri komunalnom javnom preduzeću u Novom Sadu radi to ovako. Godišnje, 2 puta, organizuju izložbe pasa mešanaca udomljenih sa ulice. I to je stvarno događaj. Edith Perge je na ovu izložbu izašla sa svoja 3 psa. Svi su udomljeni sa ulice. A gde ste ih našli? Nju na ulici kako su hteli da je na sred raskrsnice, kako je spavala u sred teranja, ovog malog u buretu sa hladnom vodom da se utopi, a nju sam dobila za rođendan. Udomljena je, ali sam je dobila za rođendan. Da se utopi, rekli ste? Da. Kako? Sa 5 meseci je bačen kao torziju želuca i imao gastritis i kao jako bolesno kuće, tako su ga bacili. A vidimo da je živ i zdrav i da mu ništa ne... Da, zato što je odgajen na cuclu. Na cuclu? Da. Pošto drugačije nije hteo da jede. Gde ih držite, kući u stanu ili negde ima i dvor? U krevetu. To su učebani psi. Učebani? Da, vole ćebe, više nego leba. Kućni psi? Kućni psi, kućni. I danas ste ovde? Da malo hoćete učestvovati aktivno na izložba ili kako? Više da ih socijalizujem. Oni su za mene već pobedili, tako da... Aha, bravo.
Sandra Knežević dovela je 3 psa na izložbu. Tu je Delina, invalidni pas. Ona je pronađena na graničnom prelazu Bogojevo od strane jednog udruženja iz Odžaka i oni su nju spasili, stavili ovde u neki pansion na nekih mesec dana, ja sam nju donela. A je imala tada već problem s nogama? Jeste, Kao da je pronađena je zgažena? nepokretna. Pa bili smo kod doktora Lončara, on smatra da je udarac, da je, mislim, trauma je, autom je verovatno udarena. Neurolog je Jeste, to je specijalista. neurolog specijalista, tako je. Koji je prvi udomljen? Kojim redosledom? Prvo je udomljena ova crna dobi Dobro. pre neke 3 godine, onda je udomljena ona. One su Dobro. iz istog mesta i došle su iz istog udruženja. Aha. A ova gospođica je Beograđanka, ona je izletela na autoput Na jednom autoput? mladom paru, pa su je oni uzeli. Spasili je. Tako je. I vama poklonili. A Da, vama, pa oni su nju stavili na udomljavanje, zato što oni su, valjda su piloti, stewardesa ili šta već, nisu kod kuće ljudi. I onda su se 1-2 meseca mučili oko čuvanja i stavili su da se oglasili na Facebooku da se udomljaju. Nije vam problem što imate 3 psa? Pa malo jeste, iskreno, ali je ljubav stvarno puno ono veća. Šta vam Kažem, oni zapravo pružaju? Pa sve mi pružaju, znači apsolutno bezuslovnu ljubav, apsolutno bezuslovnu ljubav. Svest naših ljudi po pitanju pasa lutalica i dalje je zastarela i jako sporo se menja. Mene kad vide sa 3 psa, pritome jedan je u kolicima, otprilike delujem kao neki frik. Čak se jedan čovek drznuo da me pita koliko dece imaš. I tipa zašto je ne ubiješ, misliš šta mučiš psa i tako. Znači ona je jedan vesel, zdrav pas koji nema pojma da je nepokretan. Da. Tako da apsolutno zaslužuje da živi, mislim, kako da kažem. Bravo. Vanja Janjić ima simpatičnu ženku. To je Munja. I to je pas sklonjen sa ulice. Nju je nekako udario auto, nešto. Bila je povređena, evo ovde ima na šapi. Vidi se ožiljak. Dobro, on je malo uplašen. Uplašena je, da. Pa sam ja odvela kod veterinara da to saniram, sam onda našla i njene štence, pošto su štenila na sred ulice. Pa smo ih sklonili u kutiju, njih smo sve uspeli da udomimo. Čak su nam vatrogasci pomogli da spasimo jednog, pošto je upao bunar. Ajo. Tako da sve smo ih udomili, a ona je u pansionu i dalje čeka svog nekog da se zaljubi u nju, da. Mislite da čekate da se udomi? Vi ste... Pa ja je plaćam pansion, da bi tamo bila, na toplom, na sigurnom. Dođem u njoj. Tako se nećeš udomiti ako leš na kameru. Dunja Janjić ima 2 psa na ovoj izložbi i ovo je Nera. Nju sam pronašla na povratku iz Mokrina sela u njivi. Pobegla je, očigledno bila nekom, imala je neke kanape vezane oko vrata. Bila je izranjavana, još mršavija nego sada, srčanog crva i ostale prateće bolesti. To smo lečili, uspešno smo se izlečili posle 9 meseci od svega. Sada ću pokušati da joj nađem neki dom, na mene je čipovana, pa će biti onaj ugovor o usvajanju i ne znam ništa više o njoj. Da. Koliko je dugo kod vas? Godinu dana. Godinu dana. Da. Ali podsjeća na neku rasu, rekao bih najbliže nekom... Kao Cane Corsa ili možda neki bokser, mislim, ne znam, ja se ne razumem. Ona je predivna, ona je baš željna ljubavi. Dunjina druga ženka je Tama, i razigrana i vesela. Ona je bila gradski pas, čipovana na grad Novi Sad i jedno veče je odlučila da se samo usvoji. Kod vas? Pa smo, tako je. Tako da smo onda otišli u zoohigijenu, potpisala sam ugovor o preuzimanju vlasništva i ona je sa mnom već 6 godina. I ne treba i povodac? Ona tu... Ne, mislim, u principu nosimo povodac, ali je poslušna. Ne, vidim sada da vas prati i sluša i to je... Ona je fantastičan pas, onako baš za poručiti. U stanu je kao mačka. Da. Lepo se ponaša, putuje svuda sa mnom, recimo. U kolima je dobra, u smeštajima je dobra, nikad nismo imali problem. To je baš pas kakvog treba udomiti. Vidi se da je ona sad prati svoju gazdaricu i sve vreme gleda šta se dešava ovde. I vidim da se druži sa svima njima, nema nikakav socijalizovana. Socijalizovana potpunost. Ima neki mali problem sa vevericama i mačkama, to voli da povija, ali skače onako, vija, ne želi da uhvati. Jeli, dođi. Znači ona čeka da nađe nekog srećnog vlasnika. Tako je. A Tama ostaje s vama. Da.
Dakle, svi ovi psi sklonjani su sa ulice i dovedeni u dvorišta kuća. Sudbina ih je dakle pogledala. Primećeni su od strane pravih ljudi. A takvi jesu Tatjana i Željko. Sijaju od sreće zajedno sa svojim mešancima. Dakle, ovo je Foxy. Foxy. Da. Odakle se on stvorio kod vas? Foxy je mene izabrao od pune bašte kafića. Znači, Kafić se zvao Foxtrot, pa je zbog toga i dobio ime Fox. Da, on je čučno pored mene i gledao ovako u mene. Bio je mali, imao je 3 meseca, čupave uvice. I kad sam ga podigla, to je bila ljubav. Momentalna ljubav. I ustala sam, pitala sam ljudi, jel nečiji, nije ničiji. I onda smo videli kasnije na Facebooku, na stranici Izgubljeni naši vlasnički psi, da ga je jedan... To veče ga je jedan Kines izbacio iz kuće na ulicu. I onda smo ga mi usvojili. A sve se dešava bukvalno u 2 meseca kad smo se iz stana preselili u kuću. I još nismo ni napravili ogradu kako treba. I bilo je, hoćemo ga uzeti, nećemo na kraju, uzet ćemo ga. Šta je, dakle, ovaj je beli? Tasa iz Zoohigijene smo ga udomili. Da on ima druga. Da bi njemu napravili društvo. Obojica su muški, jel da, momci su sterilisani obojica. To su godište, 4 godine imaju. Vi ste njima poklonili, podarili jedan pristojan život. Šta oni vama za uzvrat daju? Pa evo mi To treba reći. Neizmernu ljubav i zadovoljstvo. Toliko su slatki, toliko nas inspirišu nas. Ovo je već 11. godina kako se organizuje izložba pasa mešanaca. Ovoga puta preko 100 prijavljenih pasa i njihovih vlasnika. Maštoviti i originalan izbor u 10 različitih kategorija za ocenjivanje. Prvo su birali najlepšeg crnog psa, a takvih je inače i najviše bilo. I pobedio je ovaj uredno doterani od vlasnika Slaviše Nedeljkovića. To je pas Leni. Za malo pa rasan pas. Birali su psa koji najviše liči na rasne pse i žiri je rekao da je to pas Bjanka, a vodila ga je gazdarica Marta Mikić. Onda pas sa najfrizurom, to je pas Džini, a vodio ga je Artom Gajdar. Najsličniji par je izabran, ovoga puta po boji kose ili po boji dlake, to je pas Don Jelene Kešelj. Izabrali su i najmlađeg vlasnika i njenog psa. Najviše trikova na ovom skupu pokazao je ovaj pametni Mili. Visoka dresura i još veća ljubav i uigranost sa vlasnikom Mirkom Matovićem. Supruga i ja smo se dogovarali dugo, htjeli smo psa. Ona poznata parola ne kupuju dom je presudila naravno i generalno ljudi svi koji imaju mešance se slažu da psi mešanci, pogotovo udomljeni psi, su mnogo zahvalniji za održavanje i zahvalni su, oni su sami zahvalni na neki način zato što si ti njih spasao. I tako da ne bi definitivno ni poslije njega nećemo kupiti nikad psa, samo udomiti. Birali su kasnije i psa koji je dobro uhranjen, tačnije podgojen. To je ova živahna Tama od Dunje Janjić. Onda kategorija najlepši invalidni psi, bez konkurencije Delina, pobedila je. Nju je dovela Sandra Knežević. Pa su i najstariji psi dobili priliku da se pokažu. Najlepši penzioner je pas Ćupi, a vlasnica je Jasmina Bikicki.
Onda najposebniji pas, a to znači kada ga jednom vidite, upamtite ga. Tu je prvo mesto uzeo pas Lale, a zadovoljni vlasnik je David Simeon Seferović. I za kraj najlepši pas izložbe mešanaca i udomljenih srećnika, tu je opet pobedila pametnica Mili. Ovde se to kaže najkera izložbe. I svi su nasmejani i raspoloženi, svi u istoj misiji da se vrati dostojanstvo ovim stvorenjima kojima inače mnogo dugujemo. I tako se to radi. Ovo je pravi način da se ideja udomljavanja pasa omasovi i približi ljudima. Stradanje pasa na ulici i dalje ostaje i stvara veliki problem i gradskim vlastima i svima nama koji to primetimo. Ja sam zato i došao sledeći dan na periferiju Novog Sada, gde je prihvatilište zoohigijene. Ovde je preko 200 pasa zbrinuto. Tim ljudi svakodnevno brine o njima. Najčešće psi koji su na ulici, odakle potiču najčešće? Najčešće potiču od, kako da kažem, neodgovornog vlasništva. Znači, svaki vlasnik kada udomi svog kućnog ljubimca, ne odvede kod veterinara, da se stavi taj mikročip i prosto bude kao privremena neka zabava za decu. Deca se malo poigraju, ljudi vide da je to velika i ogromna obaveza, prosto tom psu se mora posvetiti. Znači, pas se ne ostavlja nikad, ni kada je mali, ni kada je star, ni kada je bolestan. Pričamo o tome da se u svesti naših ljudi ovde dosta toga izmeni, da počinju da razmišljaju o tome da to je jedno biće. Jeste biće koje mora da prosto kada uđe u taj dom da tu i ostane. Tako je, da mu se posveti maksimalna pažnja kao i svim ostalim članovima, da bude podjednak član njihove porodice, što naravno ne rade svi ljudi i otuda jako velik broj napuštenih pasa kako na ulici, tako i po azilima. Danas je dan kada se izvode psi. Predstavljaju se u najboljem svetlu. Pozvani su i ljudi koji su zainteresovani da ih udome. Cezar je u tipu čau, starosti oko godinu dana. Veoma smiren tih pas, obožava društvo drugih pasa, obožava šetnje i maženja. Udomite Cezara i dobit ćete dom zaista pun ljubavi, jer on to zaista zaslužuje i neizmjerno će vam uzvratiti. Milan i Aleksa, otac i sin iz Novog Sada, došli ciljano da bi odabrali kućnog ljubimca. Imaju ideju kako bi on izgledao. Da je manji, da je sladak, da je čupav, da voli igru, eto. Da voli da se igra. Imate dvorište ili? Da. Imamo. Kuće u 101 kvadrat. Bravo. I veliko dvorište? Da, veliko betonirano dvorište, a blizu nam je i park za pse. Park za pse. Ko će brinuti o njemu? Ja, tata i moja mama. A kako ćeš da brineš? Pa, hranit ćemo ga koliko treba, šetat ćemo ga, pazit ćemo ga, čuvat ćemo ga i... Voditi računa o njemu. I brinut ćemo se o njemu. Odlično. A hoćete li mužjaka ili ženku? Pa sad sve zavisi. nije nam bitno da li je muško, da li je žensko, uglavnom da imamo kućnog ljubimca, to nam je najbitnije. Koliko godina, Aleksa, imaš? Sad ću 13 da napunim. A do sada niste imali psa? Imali smo jednog, nažalost morali smo da ga poklonimo moje tašti zbog selidbe, jer gazda tu gde smo se preselili nije dozvoljavao. I sad konačno ponovo? Tako je. Ovde gde smo, sad imamo sve mogućnosti. Sad pazite, dosta ljudi kupuju rasne pse, vi nećete? Čuli smo, ne. Ja sam to video i gledao sam i šta radi i sve, tako da me to ne zanima. Lili je pas starosti oko godinu dana,
voli društvo drugih pasa, to je veoma srećan i opušten pas. Kao što ćete moći sada da vidite, evo, obožava kameru i već je krenula ka ljudima da pokaže svoje umeće. Razigran i vesel, ako udomite Lili, vi imat ćete zaista savršenog porodičnog ljubimca. Aplauz za Lili, držimo je fige. Aleksandra Ilić kod kuće ostavila 2 dece i evo došla da izabere psa za njih. Niste imali do sada psa? Jesmo, ali nažalost uginuo baš za Novu godinu. Da. Tako da smo odlučili, smatram da i deci treba pas i čuvar. Tako da mislim da treba porodici pas. Dobro, mnogi se danas odlučuju da kupe psa nekog rasnog, popularnog, ovako i onako. Vi ne? Ne. Zašto? Pa zato što mi pre svega žao ovih pasa. Već sam plakala 3 puta, a nismo ni na polovini ovog programa. Mislim da je bolje udomiti nego kupiti. Mislim da oni pružaju više ljubavi nego neki kupljeni, moje mišljenje sad. Je li birate nešto posebno kako treba da izgleda? Muško, žensko, ženka, mužjak? To mi nije bitno, nešto manje zbog dece. Manji pas? Da. Tako već sam videla jednog, pa vidjet ću još za kraja. Je li bio predstavljen ili? Znate šta, činite jedno dobro delo, pre svega. Da. I ja mislim da i to onako puni srce. Jeste, ovo je prelepo što ovi ljudi rade ovde. Nisam ni znala kako ovo izgleda, stvarno. Pratim ih na Instagramu, ali ovde kad sam došla, ovo je stvarno velik posao. Šta rade, svaka čast. Vidim da imaju volontere, stvarno svaka čast. Upravo tako, ako već moraju da postoje azili, onda neka to bude ovako. Ovde svaki pas ima svoj boks, svi imaju mogućnost da izlaze na istrčavanje. I ono najvažnije, veliki broj zaposlenih veterinara, isto tako veliki broj volontera dolazi i brine o njima. Vojislav Kolarov je već 7 godina volonter, a to znači? Dolazim svakog četvrtka, bez obzira da li je leto, zima, kiša, sneg. Donosim mi hranu kuvanu, 7 kila pilećih leđa, 7 kila pilećih nogica, kuvam. Svake srede uveče, 3 džaka hleba od komšija što dobijem hrane, znači jedno 27-28 porcija. To je ko supa faktički, od sladoled, one velike porcije i njih hranim. Dobro, šetate ih, izvodite? Šetam njih jedno 18-19, ne može više. Pa uspijem recimo po 3-4 u jednom istrčavalište da bude. A šta je sa njom, ona vam je ljubimac? Pa ne, ja sam njoj ljubimac. Umiljata i dobro odnegovana. Prosto sevap je udomiti je. Bila bi i čuvar i privržena familiji, vidi se. Vidite, da. Vidi se. Ajde, udomit ćemo je. Ja se nadam. Nekog. Ako nađete neku, znate što bih vas molio? Da dobijem adresu, ako jedno. Da mogu da je posetim. Slobodanka Žikić je ovde u azilu 11 godina volonter. Šta radite kao volonter? Kao volonter šta radim? Prvo, ovde rade predivni ljudi koji su posvećeni životinjama i to je jako bitno. Znači da radi neko ko voli životinje. Drugo, šta radim? Socijalizujem ih, učim na povodac da bi se što lakše udomili. Jer to su psi sa ulice koji nisu navikli na povodac i teško se s njima radi. Tako da šišam ih, igram se s njima. Mislim, udomljavam ih. Ruku na srce, azil jeste žica, jeste kavez, ali to je nužnost. Sve ostalo je gotovo ovde idealno. Imaju mnogo zelenih površina za istrčavanje, potpunu veterinarsku negu, pa zato imaju visok procenat udomljavanja. Milan Kvrgić je rukovodilac prihvatilišta i evo aktivan je još od 2014. godine. Prošle godine bila je rekordna godina od kada imamo mere, imali smo 270 udomljavanja. A ove godine smo zaista isto jako lepo počeli. Primer radi kad bi pravio komparaciju protekle godine i ove. Protekle smo imali u prva 3 meseca 69 udomljavanja, a ove 67. Jako smo blizu tog broja i mi se zaista radimo da ćemo na kraju godine 31. decembra objaviti možda novi lep rekordan broj. Aleksa, šta kažeš za ovoga? Mlada ženka. A našli ste? Toga dana udomljena su 2 psa. Najavili su se i drugi. Jer kao retko gde, ovde se može slobodno dolaziti i dugo birati. Zove se Mrvica. Mrvica? Da. Mrvica ćemo i dati. Azili treba da postoje, ali ne rešavaju problem napuštenih pasa.
počnemo od nas, mora se promeniti svest ljudi, jer oni su ipak najmanje krivi. Don't